ty si moja prvá i posledná kaj. Voda koju piti ne smem. Prva i posljednja kap. Za suze nema vremena, neko te ima noćas, brod od papira. Samo su neki od antologijskih hitova Van Goga koji su se ponovo posle 4 godine čuli na koncertu benda u Pirotu. Dobar rock zvuk učinio je atmosferu u letnjoj noći u Zavrelom. Sa male scene poslata je i dobra energija ka publici, a ovim koncertom ona je i zvanično otvorena. Čast nam je da eto, posle onog koncerta, pre mnogo, mnogo godina koje smo imali u Pirotu, koji je jedan od 10 ono, nama dražih u karijeri, imamo tu čast da otvorimo ovo divno mesto. Čuo sam danas da su se na ovom mestu kod ovog zidića dešavali koncerti pre nekoliko decenija i da su mladi bendovi se tu okupljali i pakovali energiju. Tako da, eto, drago nam je da rock and roll stil otvara ovako divno mesto i nadam se da će biti po volji na radost mladih ljudi. Glavna ideja je da mala scena, kao nekada, bude mesto okupljanja za umetnike iz različitih oblasti, da im se pruži prilika da se izraze i afirmišu. Otvaranje scene simbolično je označeno presecanjem vrpce. Ja se zaista nadam da je ovo tek početak nečeg mnogo većeg. Ako možete primetiti da mi i već u ovom pirotskom kulturnom letu imamo dosta bogat koncertni program, nadam se da će ovde biti i bioskop na otvorenom, nadam se da će ovde nastupati razni teatri, nadam se da ćemo književne večeri ovde održavati, da podstaknemo mlade ljude da razmišljaju o umetnosti i da se istom bave. Šta da ponude da bi dugo opstali na sceni, mladi muzičari treba da uče od profesionalaca, benda koji traje već 36 godina. Oni su u Pirotu svirali ne samo stare, svima dobro poznate pesme, već i one sa poslednjeg 10. studijskog albuma More bez obala, objavljenog 2019. godine. Vreme je da publici ponude novi. Već je u pripremi, ali ne žele da otkriju na čemu rade, jer kako kažu, ni sami ne znaju kakav će biti finalni proizvod dok taj kreativni proces traje. Nikad ne znamo unapred na šta će to da liči, ali ono, damo svoj senzibilitet i ne damo se potkupiti ono modernim stilovima i dodvoravati se publici, već budemo i ostanemo svoji kao i da sad. Zbog jedinstvenog stila i stava publika ih voli, a na njihove koncerte dolaze sve generacije.